Znaš li onaj osjećaj kad pokušaš da se setiš posljednjeg srećnog dana i shvatiš da ne možeš? Možda zato što taj dan nije postojao, jer stvari retko kada završe odjednom. Nekada sam verovao da ljubav umire naglo, jednim krikom, zalupenim vratima, tišinom koja te preseče. Ali sada, dok gledam unazad, shvatam da tišina nije došla iznenada. Uvlačila se polako, kao prašina koju ne primećuješ dok ne prekrije svaki deo tebe. Kada su naši razgovori postali samo razmena informacija, bez smeha i topline. Kada sam prestao da primećujem male stvari, tvoje reči, tvoj pogled koji je čekao odgovor, tvoje ruke koje su tražile blizinu. Možda pravi kraj nije u dramatičnim scenama, već u onim tihim danima kada prestanemo da se gledamo srcem. A šta ako ti kažem da nisam video kada si otišao, jer sam ja bio taj koji je prestao da te vidi onako kako treba? Da li uvek shvatimo odsustvo tek kad je kasno za povratak? Ili svakodnevica zaista ima tu moć da ugasi ono što je nekad gorelo? Ovo je priča o svemu što nismo rekli, o sitnim odsustvima koja su svakog dana činila da se volimo malo manje. O tome kako možeš izgubiti nekoga, a da to ne vidiš, sve dok ne ostaneš sam sa tišinom. Sjećam se još uvek tih običnih jutara, zvuk alarma, miris sveže kafe, tiho škripanje parketa ispod tvojih koraka. Nekada smo i u tišini bili bliski, dovoljan je bio pogled, jedan osmeh u prolazu, pa da se osjetimo povezani. Vremenom, jutra su postala kraća, a razgovori samo o stvarima koje moramo da obavimo. Počeli smo da delimo prostor, ali ne i osjećanja. Smejali smo se manje, odgovarali jedno drugom mehanički, kao da ponavljamo iste rečenice svakog dana, navikli na prisustvo, ali ne i na blizinu. Sjećam se kako si mi ostavljao poruke na stolu, kratke rečenice, ponekad samo jedno srce nacrtano na papiru. Nekada sam ih čuvao kao dragocenosti, prelistavao ih kasno uveče, tražeći znak da smo još uvek tu. Posljednjih meseci nisam ni primetio kada su nestale. Bio sam zauzet svojim mislima, obavezama, poslom, planovima za sutra, dok sam zaboravljao na nas danas. Tvoji pogledi su me tražili, ali ja sam gledao kroz tebe, umoran, odsutan, siguran da ima vremena za nas. A zapravo, vreme je prolazilo, tiho, neumoljivo, bez buke, samo sa mnogo neizrečenih reči. Bilo je večeri kad sam sedeo pored tebe na kauču, ali sam bio hiljadama kilometara daleko. Misli su mi lutale, ruke bile zauzete telefonom, oči zalutale na ekranu, dok si ti čutala pored mene, možda očekivala dodir, možda reč. Tišina između nas postala je navika. Navika koja ti polako zamrzne srce, a ti to primetiš tek kad je već kasno. Nisi otišao naglo, nisi vikao, nisi zamerio. Samo si prestao da se trudiš tamo gde nisi više bio viđen. Možda ljubav zaista umire tiho, ne zbog svađa, već zbog zaboravljenih osmeha, zbog propuštenih prilika da kažemo volim te, zbog svakodnevnih obaveza koje pojedu ono malo vremena što nam ostaje. Nekada smo maštali zajedno, pravili planove, a onda su ti planovi postali samo rutina, šta ćemo jesti, gde ćemo ići, bez onog uzbuđenja koje je nekada postojalo. I pitam se koliko vas, dok gledate ovaj video, prepoznaje ove sitne odsutnosti. Da li ste i vi nekada osjetili kako neko polako nestaje iz vašeg života, bez zvuka, bez pozdrava? Da li ste ikada pokušali da vratite vreme, da kažete nešto što ste zaboravili, ili ste i vi, kao ja, samo pustili da dani prolaze? Ako jeste, ostavite komentar i pretplatite se na kanal. Vaše priče su važne, niste sami. O ovome moramo da govorimo, jer sitna odsustva bole najviše, tiho, svakog dana, dok jednog jutra ne ostane samo tišina. Ponekad mi se čini da je tišina najglasniji zvuk u vezi. Ništa ne odzvanja kao prostor između dva pogleda koji se više ne traže. Odsustvo je postalo svakodnevica, ali ne ono veliko, dramatično odsustvo, već ono koje ulazi kroz sitne pukotine, u svaki razgovor koji se prekine na pola,
u svaku reč koju ne izgovorimo jer nije pravi trenutak. Tako počne da se gomila prazan prostor između nas, sve dok ne postane zid. Naučiš da živiš sa tom tišinom, da je ne primećuješ. Počneš da veruješ da je to normalno. Prolazimo jedno pored drugog, obavljamo zadatke, delimo doručak, ali svaki dan postajemo malo više stranci. Najteže je priznati sebi da si tu, a nisi. Da dišeš isti vazduh, ali ne osjećaš ništa osim tog hladnog mira koji ti govori da nešto nedostaje. Svaka sitnica, od načina na koji zatvoriš vrata do toga kako izbegneš pogled, postane podsjetnik na ono što smo izgubili. Sjećam se trenutaka kad sam želeo da te pitam, da li si srećan? Ali sam ćutao iz straha od odgovora. Sjećam se dana kada sam te video zamišljenog, pogledom negde daleko, i pomislio da nije ništa strašno, da će proći. Nisam pitao šta te muči, nisam pitao šta ti treba. Ubeđivao sam sebe da je ovo samo faza, da ćemo opet biti bliski, ali istina je da sam postajao slep za tvoju tugu. Nekad smo pričali o svemu, o sitnicama, o snovima, o detinjstvu, o glupostima. Kasnije, razgovori su postali kratak izveštaj dana. Počeo sam da se povlačim u sebe, da bežim u posao, u telefon, u obaveze, kao da ću tamo pronaći odgovore ili bar privremeno zaboraviti prazninu. Nisam razumeo koliko boli može da stane u jedan neizgovoreni "kako si?" Koliko je teško kad svakodnevno prođeš pored osobe koju voliš, ali ne vidiš više ništa što vas je nekada spajalo. S vremenom, svaki dodir postaje kratak, svaka reč oprezna, kao da se plašimo da narušimo tišinu. U toj tišini raste osjećaj krivice. Osjećaj da si mogao da uradiš više, da si mogao da vidiš više. Shvatiš da odsustvo ne dolazi sa jednim odlaskom, već sa 100 malih povlačenja. Svaki put kada ne reaguješ, svaki put kada ne pitaš, kada ne čuješ šta nije rečeno. Najteže je kada se pogledaš u ogledalo i priznaš, ja sam taj koji je dozvolio da nestaneš iz mog života. Ne zato što sam te voleo manje, nego zato što sam prestao da te gledam. I kad ostane samo tišina, shvatiš da je to najteži kraj, onaj bez reči, bez oproštaja, bez buke. Samo odsustvo, samo tišina, samo krivica koju nosiš u sebi, dok noći prolaze i shvatiš da se možda povratak više ne može desiti. Dugo sam sebi ponavljao da je vreme krivo. Govorio sam da su obaveze pojele ono što smo imali, da je umor učinio svoje, da život jednostavno menja ljude. Ali sada, kad sve čuti oko mene, znam istinu. Nisi ti bio taj koji je otišao. Ja sam bio taj koji je prestao da te primećuje. Ne odjednom, ne zbog nečega velikog, već svakog dana, pomalo. Prestao sam da ti se divim, da tražim ono što te čini posebnom. Prestao sam da vidim tvoje male radosti, tvoje strahove, tvoju tišinu koja je tražila da bude prepoznata. Najgore u ovoj spoznaji nije samo bol, već osjećaj nemoći koji se zalepi za svako sećanje. Jer kad shvatiš gde si pogrešio, često je već kasno da popraviš. Toliko bih voleo da mogu da vratim vreme, da te pogledam onako kako sam gledao na početku, da primetim kad si imala loš dan, da zagrlim onda kad si čutala, da pitam kako si. Onda kada je to zaista trebalo. Krivica dolazi tiho, kao senka, dok ležiš budan u noći i brojiš sve trenutke koje si propustio. Svaki zagrljaj koji si zaboravio, svaku reč koju nisi izgovorio. Setim se tvog lica, onih malih promjena u tvom glasu, znakova koje sam nekada znao napamet, a kasnije potpuno zanemario. U ovoj tihoj krivici ima i jedna istina. Ljubav ne nestaje iznenada. Ona umire kada prestanemo da je negujemo, kada zaboravimo da pogledom možemo da kažemo više od reči, kad se naviknemo na prisustvo, a zaboravimo na pažnju, kada obaveze postanu važnije od dodira, od osmeha, od onog kako si na kraju dana. Gubimo ono što ne čuvamo i tek kada ostanemo sami sa uspomenama, shvatimo šta smo pustili da ode. Samo onda vidiš koliko je praznina mogla biti ispunjena jednim toplim pogledom.
Koliko je malo trebalo da ostaneš? Samo jedna reč, jedno pitanje, jedna iskrena briga. Možda je ovo priča i o tebi. Možda si i ti nekada osjetio kako neko polako nestaje, jer nisi znao da gledaš, nisi umeo da pitaš. Ako si ikada prošao kroz to, ako si bar jednom poželeo da vratiš vreme, napiši svoju priču dole, u komentarima. Pretplati se na ovaj kanal, ako veruješ da sitnice prave razliku. Jer ova priča je podsjetnik svima nama. Ne čekaj da tišina zavlada da bi shvatio koliko ti je stalo. Nekada je dovoljno samo pogledati srcem, još danas. Ne dozvoli sebi da budeš slep za nekog ko ti je važan. Na kraju, ostaje tišina, ali i lekcija. Najveća greška koju možemo napraviti u ljubavi nije izdaja, nije ni odlazak, već zaborav. Zaborav da gledamo, da slušamo, da pamtimo male stvari koje prave veliku razliku. Niko ne nestane iz našeg života preko noći. Ljubav se gasi polako, tiho, svaki put kad zaboravimo da pitamo kako si. Kad ne zagrlimo dovoljno jako, kad ne primetimo pogled koji traži spas, ali svaka tišina može biti početak. Početak nove pažnje, novog sluha za ono što je stvarno važno. Možda ne možemo vratiti prošlost, ali možemo naučiti. Možemo da budemo bolji za one koji su tu danas, za one koje volimo, za sebe. Danas je pravi trenutak da pogledaš oko sebe, da čuješ tišinu pre nego što postane preglasna. Ne čekaj sutra, ne čekaj znak. Ljubav traži prisustvo, ovde i sada. Ako te je ova priča dotakla, ostavi svoje misli u komentarima i pretplati se na kanal. Tvoje iskustvo može pomoći nekome da ne napravi istu grešku. Lajkuj video ako veruješ da je pažnja najlepši poklon koji možemo dati. Hvala što si bio ovde. I ne zaboravi, ponekad je dovoljno samo da vidiš srcem.